Veliki pozdrav za obojicu. Gledam vas skoro svaki dan i saznam po nešto novo i korisno. Evo, drago nam je. To vam je i cilj. Mislim da nije bilo reči o HIV virusu, to jest kako se leči, koliko dugo i da li gospodin Miroljub poznaje nekog koji je izbacio HIV virus kompletno. Interesantno je, jer je poznato da je samo Magic Johnson se navodno izlečio i niko drugi. Polna podrška Pragmaticus. Pozdrav i tebi, prijatelju. Ja ne znam nijednog čovjeka koji izbacio iz svog tela, ne znam nijednog lično. Bili su oko mene neki ljudi koji su imali HIV virus. Ja sam im dao savjet kako to da reše i posle nismo čuli, ne znam šta je bilo s njima. Nisu mi se javljali. U knjizi doktora Richarda Schultza Lečenje izlečivih bolesti on govori o primjerima ljudi koji su izbacili HIV virus. Znači, radili su čišćenje organizma, jačanje imuniteta i HIV virus možda se izbaci. Tako da, evo, Magic Johnson je bio HIV pozitivan, sad je HIV negativan. Znači, izbacio je virus. Ja sam čuo da je žena Magic Johnsona vrlo religiozna, da je na biljnoj ishrani i da je ona uticala na njega da on koriguje životne navike, da je to razlog zašto je on ozdravio. Naravno, mediji o tome mnogo ne pričaju. Tako da, zdrav život, ne samo ishrana, nego generalno bez stresa, jačanje imuniteta, siguran sam da mogu, naravno, korigovanje i moralnih osobina i navika, molitva Bogu, može da se izbaci HIV virus, ubeđen sam 1000%.